nastavku tema iz sfere fitnessa, ali iz ugla korišćenja suplementacije, a o tome ovog jutra razgovaramo sa profesorom doktorom Milanom Vranešom sa Prirodno-matematičkog fakulteta. Gospodin Vraneš, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala što ste izvolili vreme za ovu vrlo važnu i aktualnu temu. Recite nam za početak, koja institucija je zadužena za kontrolu i promet sportskih i dijetetskih suplemenata u Srbiji? Da, to je izuzetno važna tema. Videli smo, imali sad neke afere oko uvoza i tako dalje, oko prometa u stvari raznoraznih suplemenata. Ono što treba odmah da kažem, znači sve suplemente koji se uvezu, prvo kontroliše farmaceutski fakultet. Znači, farmaceutski fakultet, da li u Novom Sadu ili u Beogradu, mora da pregleda deklaraciju, da vidi da li je sadržaj komponenti u skladu sa našim regulativama, da li nečeg ima previše, da li ima nečeg što je zabranjeno i tako dalje. I mora da prevede deklaraciju na srpski jezik. Znači, to je najlakše videti tako što svi ti uvozni suplementi imaju onaj beli papir koji je na srpskom jeziku, vidite da su prošli odgovarajuće kontrole. Nakon toga se šalje uzorak Institutu za javno zdravlje, ali to kod nas u Vojvodini, je to recimo u Beogradu Batut ili neki gradski institut i tako dalje, koji rade odgovarajuće analize. Znači, urade analize na prisustvo teških metala, znači urade mikrobiološka istraživanja, ako imamo prisustvo neki biljni suplement, urade se neka mikotoksikologija i tako dalje, sadržaj pesticida i na osnovu tih dokumenata farmaceutskog fakulteta, odgovarajućih instituta, šalje se sve to Ministarstvu zdravlja i on na kraju odlučuje o puštanju takvih suplemenata na tržište. Znači, vi kad kupite suplement, mora da piše na njemu da je on upisan u bazu suplemenata pod kojim brojem, koji datum kada je pušten na tržište i koja je odgovorna institucija za njegov promet. Da li su svi suplementi koji su upisani u bazi Ministarstva zdravlja apsolutno bezbedni? Da, znači oni su zdravstveno apsolutno bezbedni. E sad, naravno, postavlja se pitanje koliko su oni efikasni, koliko su oni kvalitetni. Znači, to ne kontroliše niko. Znači, to je jednostavno da li imamo neki komponenti mnogo manje nego što su oni naveli, da li oni imaju neku delotvornost i tako dalje. To je sad drugo pitanje. Zavisi od organizma, ako mogu samo da se nalazimo neki koji ne reaguju na neke. Tako je, pa naravno, to zavisi. Kada je kratin, recimo, pitanju koje je najprodovaniji. Jeste, pa da, i tu imamo neki 18% koji apsolutno ne reaguju na kreatin, znači ti kao no responder i tako dalje. A koje mogu da bude posledice upotrebe suplemenata koji su kupljeni na crnom tržištu? Tu treba svako prvo da apelujemo na građane da ne kupuju suplemente na svoju ruku, znači na tom crnom tržištu. Šta će crno tržište? Znači to je ono preko eBay-a, preko AliExpressa i tako dalje, Amazona i sve ostalo, zato što te suplemente niko ne kontroliše. Zaista ja mogu bez ikakvih problema u svom stanu da napravim suplement, da zalepim bilo kakvu etiketu, da ga reklamiram i da ga prodajem. To neće kontrolisati niko, ne možemo očekivati da će neki sanitarni inspektor dolaziti iz stana u stan i kontrolisati da li je tu nešto u redu ili nije u redu. E sad, posljedice mogu biti brojne. Znači, jednostavno, vrlo je upitno koje su sirovine korišćene, vrlo je upitno kakve je tehnologije proizvodnje, skladištenja, čuvanja, transporta itd. itd. Tako da kontaminacija, da li će to biti teškim metalima ili da će biti nekim lekovima koji se na kraju krajeva mogu često i dodavati, nekim zabranjenim doping substancama, tako da možemo da imamo velike, velike zdravstvene probleme, neka se često dodaju i prevelike koncentracije da bi taj suplement bio, da kažem, bolji, uslovno bolji od ovih drugih, da bi se više prodavao, tako da moramo voditi računa, da kupujemo samo ono što je kontrolisano i biće sve u redu. A kakva je situacija u drugim državama u poređenju sa Srbijom? Da li je slična, gora ili bolja? Da, pa situacija je slična. Znači, ništa tu nemamo ni bolju ni goru situaciju. Ono što je, recimo, vrlo zanimljivo, da mi još radimo dosta značajne kontrole. Ako mi pravimo neke suplemente, želimo da pustimo tržište neke naše firme, imamo mnogo rigorozniju kontrolu nego što je, recimo, kontrola suplementa prema Sjedinjenim Američkim Državama. Suplementi koji dolaze Sjedinjenim Američkim Državama su ostavljeni na, da kažemo, odgovornost proizvođača, da li zaista oni ispunjavaju sve to što su naveli, a kod nas je to ipak, da kažem, malo bolje. Znači, mi smo otprilike negde u Evropi, tu negde, U egalu smo svakako i po obrazovanju i po stručnosti ljudi. To svakako pokazuju brojne istraživanja i brojni statistički podaci. Vi ste jedan od vrlo uvaženih stručnjaka kako kod nas, tako i u zemljama okruženja. Predajete uz Prirodno-matematički fakultet, kako smo vas i najavili, i na Medicinskom fakultetu. Kakva je reakcija, odnosno, kako dobijete povratnu reakciju studenta? Koliko su oni zainteresovani, mladi, s obzirom na to da znamo da je to neki period kada se intenzivnije kreće sa vežbanjem, korišćenjem suplementacije, možda željom za neki brži napredak? Da li imaju prave informacije u početku i koliko greše u praksi i u vašoj interakciji sa njima pitanja u kom pravcu im ide?
idu, da li u onom brzom ili možda zaista žele temeljno da pristupe toj suplementaciji? Studenti su izuzetno zainteresovani, otprilike kad znaju čime se bavim i tako dalje, uvek imaju neko pitanje vezano to, ili posle predavanja dođu pa me pitaju kao šta bi mogo da uzimam, kako da smršam, kako ovo. Vidite, ja sam uvek smatrao da je to moja obaveza. Ja sam predavao jako dugo ove godine u srednjoj školi, znači specijalno za Jovine gimnazije, predajem, kažem, i predao sam na farmaceutskom fakultetu, predajem na PMF-u, na medicini, i nekako sam uvek imao za cilj da te mlade ljude koji uglavnom uče, koji su posvećeni učenju, da kažem, manje imaju fizičke aktivnosti, da im kažem koliko je važno i da se fizički aktiviraju, a koliko je važno da se pravilno hrane i koje suplemente da koriste. Eto, kažem, uvek jedna mala anegdota, ja predajem tamo studentima kako sam na farmaceutskom fakultetu i sad im ja pričam neka završna predavanja o vitaminima, oni kažu, pa dobro, profesore, mi ćemo da naučimo te strukture, hajde vi malo pričati kako mi da smršamo. Da, eto, da. To je otprilike ovaj. Ali to je zainteresovanje, to je važno i važna tema za mršavljenje. Ostavljamo je za neki drugi put. Hvala što ste izdvojili vreme za naš jutarnji program i uvek nam je zadovoljstvo da razgovaramo s vama. Hvala.